Nastavljamo naš jutarnji program. Naš gost ovoga jutra je gospodin Nenad Čanak. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro, ali pre bio kakvog razgovora, rešena je misterija kako je nastala ova inkriminisana fotografija na kojoj je ministar Branko Ružić. To je bio prvomajski uranak u Obrenovcu pre nekoliko godina, pre nego što je bila korona. I Ružić je kao ugledni gost sa gradonačelnikom Čučkovićem išao od stola do stola. I slikao se sa svim gostima. Eto, znali smo neko objašnjenje. Nije od koga nije tražio ni ličnu kartu, DNK, ni policijski dosje, ni bilo šta. Tako da su nastale mnoge fotografije, pa i ova fotografija. Evo, objasnili smo ljudima. Hvala na objašnjenju kogoda nam je poslao. Eto, ti se slikaš sa svakim ko priđe da te možemo se slikati. Je tražiš ličnu kartu, je tražiš, okreneš policijsku stanicu, dajte mi dosije, dajte mi da vidimo šta je, ko je. Pa ti sam ja to legitimišan da se slika. Tako je. Pa da. Čekaj, kogod ovdje ti slikaš? Pa naravno. Nije to uopšte pitanje, ali istine za volju ne sedam sa svakim za sto. Ali to je nešto sasvim drugo. E sad, ovo je jedna od borbi protiv organizovanog kriminala, korupcije. Još Milošević je hapsio i ministra i pretio i predsjednicima vlade da će ih pohapsiti. Je moguće da se odmetne deo ministara i počnu da rade za mafiju? Naravno. Jer mafija bolje plaća nego država. To je sasvim sigurno. I to još neoporezovano. Da, keš. To keš na ruke. Čekaj, oni hoće i pevače i političare, policajce. A to je sve vrlo jednostavno. Glavni problem svakog organizovanog kriminala su ljudi koji se protiv toga bore i onda se to najjednostavnije rešava time što se potkupe. Pa svaki drugi američki film se bavi pitanjem prljavih policajaca. Onih koji rade za neki tip organizovanog kriminala. Mi smo iznenađeni što je to u Srbiji i što voze inspektori, načelnici, mafijaška kola od pola miliona, što ih poznaju, što izađe neke fotografije. A to je svuda. Svuda. To je svuda, samo se protiv toga negde jače bori, negde manje. Znaš kako, ova zemlja je ipak u tom smislu relativno sveža i postoji nekakvo predubeđenje da čim čovjek je u policiji, otprilike da je nedodirljiv za bilo kakve uticaje i to i da štiti zakon i tako. Međutim, to jednostavno nije tako. Ili recimo, čim neko obuče mantiju, taj je božiji čovjek. Pa nije, mislim, mantija kao i navijački dres su, nažalost, u jednom trenutku postali ovde, što je nekad bila partijska knjižica u vreme jednopartijskog sistema, pancir protiv svega. I ti, čim neko ima mantiju ili navijački dres, otprilike on je nedodirljiv, znaš, tu nećeš da se kačiš jer možeš da upadneš u problem. To su navijači, evo vidimo mi u Beogradu. Izvini samo, ali je ovo što si pitao za policiju, pa naravno da svugde ima ljudi koji s jedne strane časno rade svoj posao, bore se da prežive sa vrlo skromnim primanjima kakva su u policiji, uz užasne, no teške uslove rada, jer to ti ljudi... Čuli smo pre neki dan ovde, bilo jedno profesionalno ubistvo u vrhovima mafije u Novom Sadu i načelnik policije Novog Sada sedi u kafani tokom ubistva kao da se ništa nije desio. Pa šta treba da uradi? Šta treba da uradi? Oni se ne boje. To što sedi u toj kafani, oni su krenuli da ubiju čoveka i oni će gubiti u prisutstvu načelnika policije. Pa da. Pa naravno, ali nemoj zaboraviti jednu bitnu stvar. Kada sam razgovarao sa pojedinim policajcima koji su hteli da razgovaraju na tu temu, sam dobio često odgovor šta vredi što ih mi pohapsimo kada ih sutra sudije pusti. Ili šefovi tih policajaca. Ili, dobro, šefovi to reše da se uopšte ne desi. A ovo je potpuno druga stvar. Pa nemoj zaboraviti. Evo ovde u Beogradu.
Dobro, mi smo sad u Zemunu, to je druga firma. Ali ovaj... Čekaj, ovo tvoja teritorija? U Beogradu... Ne postoji moja teritorija. Cijela Srbija tvoja? Pre svega ja sam državljanin i građanin Srbije i to je to. Novosađanin po mestu stanovanja, pošto je ovaj sad grad u kome sam ceo život proveo. A moja uža domovina je Vojvodina i tu nema šta. E sad, to što je Vojvodina ograničena rekama, ima prirodne granice, Savu i Dunav, to je druga priča. Pa po tome jeste autonomna pokrajina Vojvodina do Save i Dunava, u ostalom. Čekaj, to do Brankovog mosta? Pa da. Pa potpuno logično kako drugačije. Pa posle Drugog svjetskog rata je promenjena ta stvar i onda je napravljeno otprilike da se Beograd proširi i na drugu stranu Save i Dunava i da se tu nekako to organizuje. Međutim, je to dosta neprirodno. Ali dobro, jer nemoj zaboraviti. U Zemunu je bila u vreme Otomanskog carstva, kada je Srbija bila turska nahija, a Vojvodina bila u sastavu Banat-Bačka Baranja je bila u sastavu Austro-Ugarske. I kada se ide u Austro-Ugarsku, to jest u Vojvodinu, onda se ovde u Zemunu bilo u karantinu, da ne bi neka bolest se prenela iz Turske. To je bio ulazak u Evropu. Kad se ulazi u Evropu, to jest u Zemun, karantin. Onda karantin. A znaš koliko je trajao? Ne znaš? Šest meseci. Šest meseci? Šest meseci. Čega? Da bi čovek, Srbin iz Turske, ušao u Evropu, šest meseci... Ne mora da bude Srbin, pazi, uopšte to nije... Može i Turči. Može i Turči, može bilo ko, ali šest meseci sedenje u Zemun. A čekaj, mi smo u karantinu, još od pada Berlinskog zida, malo se proširio taj, produžio taj karantin za ulazak u Evropsku uniju. Pa malo je taj, kako da kažem... Pa jedno 30 godina traje i tu smo... Pa malo se hramlje tu, da. Ali je problem vrlo jednostavan. Da je, ovi mladini ne znaju, ja ću sad početi da budem dosadan, ali da nije razbijana Jugoslavija i da je Ante Marković, koji je bio predsednik vlade Jugoslavije, ostao na vlasti i da je opstala ta država, mi bismo bili prva zemlja iz svega što je istočni blok i blisko istočnom bloku koja bi ušla u Evropsku uniju. A onda, ako već nismo bili prva, onda da sačekamo malo da budemo poslednja. I da uđemo tamo kad toga više ne bude. Pa to je bila... Ta ideja pobedila i tebe i mene. To je bila jedna ideja koja dosta oporo zvuči, ali koja glasi otprilike mi ćemo u Evropsku uniju da uđemo kada iz nje izađu Engleska, Francuska i Nemačka. Evo, sad je počeo, to je Engleska. Počelo je, eto, Velika Britanija je izašla, a sad ćemo vidimo šta će ostali. Ali šalu na stranu, opstaće Evropska unija, nije to sporno. Međutim je... A kako gaš ti na to ovde u Srbiji? Ljudi, evo, već 30 godina govori kako će propasti Amerika, kako će Evropska unija, kako će Nemačka propasti. A nisu primetili da Srbija propada, da Srbija nazaduje. Danas jedna po jedna zemlja koje su nam se zavišću dolazile i gledale na sebo našim političnim. Stalno Orban govori kako je on dolazio u Novi Sad da kupi ploče, da kupi farmerke, da je njemu Novi Sad bio važniji od Beča. Pa naravno. Tako govori Edi Rama, tako govore svi ti ljudi i mi to... Ne ponašam se kao da nas je sramota što su nas svi prestakli. Pa zato što sada imaš jednu potpuno drugu situaciju. Jer, znaš kako, optuživati narod da je loš ili šta tako je potpuno pogrešno. Jer kao kaže stara mudra izreka, narod je njiva po kojoj ore elita, žanje potomstvo. I to ti je i u Srbiji tako. Ti imaš, recimo, jedna od stvari na koje sam ponosan, je to što je u Vojvodini, u kojoj sam odrastao, bilo 5 službenih jezika. A 2002. godine Skupština Vojvodine je donela odluku i da se usvoji 6. službeni jezik, zato što je više prestao da postoji srpsko-hrvatski kao jedan jezik, pa je onda doneta odluka da se i srpski i hrvatski uvrste u službene jezike u Vojvodini. Jel? Sticam, u konstitaciji sam bio predsednik Skupštine Vojvodine i bio sam ponosan na činjenicu
da od 86 prisutnih poslanika, Skupština Vojvodine broji 120 poslanika, od 86 poslanika niko nije glasao protiv. Nula. Svi su glasali za. Ko nije hteo glasa, taj je izašao napolje, ali niko nije glasao protiv. Zato što je pitanje višejezičnosti, pitanje jednog civilizacijskog nivoa. I juče sam baš video nešto što me, pa mogu reći, ljudski impresioniralo u negativnom smislu te reči. Neka opskurna organizacija se javila kao da ne može hrvatski da bude službeni jezik u Srbiji, dok ne bude srpski jezik službeni jezik u Hrvatskoj. I sada to ovako zvuči pompezno, otprilike šta oni nama dok mi njima i tako dalje, gde se gubi iz vida jedna stvar, da je takav pristup pitanju različitih jezika u stvari kršenje premise suvereniteta Republike Srbije. I to je antidržavno delovanje. Odmah ću objasniti zašto. Vidi, ako ti se prema svojim građanima, prema svojim lojalnim građanima, koji su tu rođeni, koji žive tu, koji to vekovima, koji su patriote u odnosu na državu Srbiju i tako dalje, primenjuješ pravila koja zavise od toga kako će se ponašati druga država prema svojim građanima, ti tog momenta praviš situaciju da gubi država Srbija suverenitet, to jest pravo da bude onaj ko konačno donosi odluku o određenim postupcima i prepuštaš to u ruke drugoj državi jer vezuješ svoj postupak za njen postupak. Ali da se vratimo na situaciju. Ljudi su zastrašeni. Ovo je deo te situacije. U novinama to se ne zna ko nas je napao, da li Biden, da li Amerika, da li Evropa, da li mafija, da li zemlje iz regiona. Jel ti sa strahom čitaš ono? A ja ću ti reći samo nešto na ono što si počeo, da svi čekaju da propadne Nemačka, ne znam, Amerika i tako dalje. Znaš, tek će da procveta Srbija. Ti se odlično sećaš, pošto uprkos stepenu tvog dodvoravanja niskim strastima i lošim ukusima, ti nisi neobrazovan čovjek. I sećaš se odlično osvoda... Ja samo želim da budem blizak narodu. Da ne budem odrođen od naroda. Ovo što sad pričaš je čista demagogija, ne želim u tome da učestvujem. Dakle, Oswald Spengler, sećaš se Oswalda Spenglera? Propast Zapada. Propast Zapada, tako je. U propasti Zapada on jasno kaže da sve što se rodi mora i da umre i tako i države. I velike imperije su se i rađale i propadale. I od Egipta i Rima pa nadalje. E sad, isto tako će sigurno jednog dana propasti sve ovo što mi gledamo danas kao velike sile. Ali kad nas ne bude. Ali to će da bude jednom. Isto kao što je John Maynard Keynes, ako se sećaš to gospodina, govorio da smo svi mi, govoreći o kapitalističkom načinu proizvodnje, svi smo mi u perspektivi mrtvi, ali to ne znači da umeđu vremenu ne možemo ništa da uradimo. E pa isto ti je to i sa ovim. Tačno je da će Europska unija propasti, ali će propasti kroz x vekova. Tačno je da će Amerika prestati da ima dominantnu ulogu u svetu, ali će to biti jedan postepen proces i trajaće decenijama, ako ne i duže. I tako dalje, tako dalje. U svakom slučaju, nas interesuje šta se sada događa i kako ćemo sada da živimo bolje i u miru. Te dve stvari su nemoguće bez podjedan obrazovanja. Ako će država da piše... A ispada smo mi bliži bili Evropi u vreme Ante Markovića nego danas. Apsolutno da. Pre 30 godina. Apsolutno da. Čak nismo ni tu proizvodnju iz 89. 90. ostvari. I tad je bilo i firmi i znamo kako izgledalo. A sad toga više ne. Pa zar jesi primetio u tim istim novinama koje sada držiš pred sobom? Kako pišu, evo, došlo na naplatu Titovi dugovi. Slušaj, ovo. Titovi dugovi došli na naplatu. Kao, to je cena što smo živjeli dobro. Vidi, nije istina. Nije istina. Iz jednostavnog razloga što tada, kada smo živjeli dobro, iz jednostavnog razloga što si imao jednu ozbiljnu i čvrstu državu, koja je, seti se i sam, hapsila za svaku ideju korupcija, ne kao ovo sada, to bi se linearno hapsilo, to sve redom bi pohapsilo. To je jedno. Drugo, poštovanje državnih institucija. Pa se sećaš ti, 1977. godine, 16. juna, su u Novom Sadu ubijena dva policajca.
Sjećaš se toga? 77. godine. Ubijena dva policajca. Ta dva policajca, zato što su ubijeni, 36.000 ljudi je saslušano. 36.000. Sve redom su saslušali. Mene su, ja bio klinac sad, i mene su, zato da bi da li neko sa ulice zna da li je neko se hvalio, bilo šta. 36.000. Pronađeni su počinioci i njihov vođa je streljan. Tada je postala smrtna kazna. Šta hoću da ti kažem? Kada je Zoran Đinđić ubijen, a to će biti sada 18. godišnjica za par dana, je uhapšeno bilo negde oko 12.000 ljudi, ako se ja dobro sećam. Tako nešto, tako. I svi su se borili za ljudska prava, da je to više nego... Nisu svi. Nego se Koštunica dr. Vojislav pobunio posle 10 dana akcije Sablja kako se krše ljudska prava uhapšenih. A niko znao... Kad je imao strah da će i on biti uhapšen. Naravno. Kao politička pozadina ubistva. A onda, posle toga, smo došli do toga da svi veliki nacionalni intelektualci se saberu oko toga da se Koštunica ne sme pozvati na... čak ni da da izjavu. Da bude priveden, šta? Izjavu da da. I to je normalno. Jer, Bože moj, patriotizam štiti od svega, pa i od toga da te policija pita, izvinjam se, jeste znali nešto o tome da će predsednika vlade da ubiju kao zeca na pragu institucije kojem je na čelu? Pa znaš kako? To je vrhunac bezobrazluka. Pa znaš šta bi uradili u Titovo vreme za to? Pa odrali bi i ko mačke, bre, na šice. A istovremeno, posjetit ću, u vreme istog tog komunističkog zločinca Josipa Broza, mislim, da se odmah razumijem, ja nikad, za razliku od tebe, nisam bio član njegove partije. Kako ja imam veze s tim? Od deteta me prisluškuju i prate. Ma, naravno. U svom slučaju, ja nikad nisam bio član te stranke, za razliku od mnogih velikih antikomunista danas, ali je stvar druga. U to vreme je to bilo toliko jako, recimo, autonomija univerziteta, da Nebojšu Popova i čitavu tu ekipu nisu mogli da izbace, evo ti Miću na starog pite, nisu mogli da izbace sa ovoga, nek su napravili institut u koji su ih stavili, pa su ljudi imali i platu i živeli pristojno i tako dalje. A najveći opozicionar bio Dobrica Ćosić iz Vile na Dedinju. Pa čekaj, o čemu mi pričamo? To su potpuno bila druge koordinate. I da je čak morao da napišu u svojim dnevnicima da ga je sramota od evropskih disidenata i pisaca kroz istoriju, jer živi previše konformno i malo pati. Čoveče, on je bio disident zato što nije dobio dovoljno dobru kabinu na Galebu. Jahti Josipa Broza Tita. Velikom brodu. Preko okeanskom brodu. Normalno. A ovaj, pa kakav drugi? A istovremeno, gde si ti vidio da čuvenog disidenta koga svi ono kao hoće da otprilike uzmu za korifeja demokratije u zemlji, njegove knjige su obavezna lektira u školama. Ste joj čuo negde? Dobro, nemoj da preteruješ. Šta? Izvini, daleko je sunce. Ja sam bio mladi novinar. Je li mladi novinar? Je li daleko je sunce bilo obavezna lektira? Jeste, ali... Gotovo, IRS na kese. Bio sam mladi novinar Duge i tad smo mi čuli da je Dobrica Ćosić dao intervju za neki slovenački list. To je bilo... Ali Slovenija tad nije bila inostranstvo. 70. godine. I mi u Duge uhvatimo, pa prevedemo jedno parče tog intervjua, objavimo. Mi tad nismo imali sliku Dobrice Ćosića kako izgleda sad. I isečemo iz enciklopedije njegovu sliku i objavimo Dobricu Ćosića sa 25-6 godina. To je haos bio. Smenjen je glavni urednik. Dobro, bili su tad na vlasti Draža Marković, Pera Stamović, neprijatelji i partijski drugove i partizanski Dobrice Ćosića. I on je bio i kao disident uticajniji od njih koji su bili na vlasti tada u srpskom narodu. Ali nije baš to tako bilo, ali da to kažem. Međutim, u kakvoj situaciji se mi sada nalazimo? Menja se svet. Da li je Srbija spremna da uđe u taj promenjeni svet? Ako nije, evo, za ovih 30 godina iskoristila ni jednu šansu. Evo, i kad smo u 90. godina pokušavali nešto da uradimo,
Tad je Slovačka pod Mečerom bila na lošijem glasu nego Miloševićeva Srbija. Vidimo gde je sad Slovačka, to je moderna evropska zemlja. Svi mi smo odgovorni što je Srbija toliko zaostala i što se ne menja. Pa vidi, svako. Ima jedna stvar koju nemoj zaboraviti. Slovačka jeste izričito bila na lošem glasu i zbog svoje duboko ukorenjene nacionalističke politike, koja je bila vrlo, vrlo rigidna. Isto, uvek Mečijar i Milošević, to je bilo... Pa jeste, ja sam radio inače jednom prilikom na jednom velikom međunarodnom projektu oko korena etničkih sukoba na Balkanu. I on se bavio nacionalizmom. I čitajući o nacionalizmu, naišao sam na jednu važnu stvar koju nisam uopšte znao. Jer Slovaci u Vojvodini važe za najpitomije i najmiroljubivije ljude koji, ali stvarno nikad... Divni ljudi, evo, čuvali su Ratka Mladića kad su svi Srbi hteli da ga izdaju. Ja sam bio u mestu... Mariću... U mestu Ljuba, pored Šida. I sad ja tamo pitam ove jatake Ratka Mladića koji me vode da vidim kako su ga čuvali, kako su se herojski borili. I sad on... Jer jesam ti ja ovde izgovor da pričaš koje šta ili šta? I sad ja pitam zašto ste izabrali baš ovo mesto Ljuba da krijete Ratka Mladića. Pa kaže, ovo je slovačko mesto, divni ljudi. Kaže, nema ni jednog Srbina da ga izda. Pa mislim... Dobro, to je u stvari mentaliteta. Zašto ne pričamo to? Pa dobro, samo, znaš kako je? Ovo što sada pričaš su malo stvari koje nisu pitanje mentaliteta. Ali dobro, ostavimo to na stranu. U svom slučaju, poenta je potpuno druga. Da sam naišao na moje veliko iznenađenje, jer ceo život, što bih rekao, živim Slovacima i svim ostalima građanima Vojvodine, i Mađari, i Rumuni, i Rusini, i Hrvati, i svi ostali s kojima od osnovne škole pa nadalje, i Albanci. Tako da ja nemam taj osjećaj, ne znam, nekad ugroženosti. Međutim, ono što je mene fasciniralo, to je kad sam otkrio da su po nekim istraživanjima, u Slovačkoj su najžešći nacionalisti u Evropi. I to je me potpuno šokiralo, nisam mogu da verujem. Oni imaju naj... To je bila u vreme Trećeg rajha. Najnacističkija zemlja. Apsolutno da. Haha se zvao taj diktator, njihov Nedić. I sada pazi, oni su imali i najstrašniju nacionalističku parolu koju sam nikad čuo u životu. Ne znam je li znaš koja je. Jedna krv, jedna sudbina. A? To ni u vreme NDH, ni u vreme Nedića, Ljotića. Ovo je čisto esencija tog kolektivističkog, korporativnog, nacionalističkog pristupa stvari. Sve o svemu. Ali oni imaju jednu veliku prednost nad nama, a to je da nisu imali rat. Oni su se sa Češkom razišli vrlo blago. Ja sam čak i pisao nešto o tome, nemoj zaboraviti. Posle razdvajanja je u Slovačkoj ostalo oko 3% stanovništva. Ona je bila nerazvijena, Češka je bila razvijena sa industrijom. Slušajte ti govorim. Oko 3% građana Slovačke su Česi, 3,5% ako se ja dobro sećam cifara. A 2,4% u trenutku razdvajanja, 2,4% su bili Slovaci u Češkoj. Tako da tu nije bilo nesporazuma. I oni nisu imali te neke konflikte međunacionalne toga tipa i zato je to relativno glatko, ne relativno, glatko prošlo. S tim što u Slovačkoj je ostao jedan veliki broj građana mađarske nacionalnosti, oko 700.000 u to vreme, i to varničenje među Slovaka i Mađara u Slovačkoj je u stvari sve vreme pravilo taj problem koji, čini se da ga sada nema, ali ja u to ne bi ruku u vatru dao. Ali zašto sve to pričam? Nisu imali rat. A ti sada imaš Srbiju koja nikad nije završila rat u kome nije učestvovala. Nije učestvovala formalno, faktički jeste, a nije završila rat zato što mi nikako da taj rat, sve to što se događalo 90-ih, definišemo ko je pobeđen, ko je pobedio, šta je tu bio razlog, šta se na kraju desilo. I nikako se završi ta priča. Tvoj omiljeni lik ovde, neću ni ime da mu kažem, je čovjek koji stalno tvrdi da evo, samo svaki čas čekamo da skočimo, da oslobodimo Republiku Srpsku Krajinu. E,
A istovremeno, svi ti koji su se bogatili na toj Republici Srpskoj krajini, a ne oni koji su bežali na traktorima, nego oni koji su uzeli pare ovde u Srbiji, napravili imanja, firme, ovo, ono. Znači, ti, niko od njih nije upalo na pamet da nešto uzme i da, kao, e, sad ćemo tamo primu gerilu, pa da četujemo po šumama, pa krvavrimo gaće. Ne, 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 to je za sirotinju. E, isto tako, imaš ovu priču sa Bosnom i Hercegovinom, gde se stalno, kao koja god vlada dođe, ona potpiše ugovor sa Republikom Srpskom da će napraviti posebne veze. Još posebnije i najposebnije. A to piše u Dayton. Pa ja ti o tome pričam. Gde, pazi, ja uopšte ne tvrdim da je to odavde. Ja ti govorim da je to čitava jedna nakaradna politika, jer deleći ljude po nacijama možeš samo da proizvedeš zlo. Pa evo ti pogledaj šta su napravili za par meseci u Crnoj Gori. Ljudi su počeli da se gledaju sa podozrenjem. Ljudi u Crnoj Gori ne žive miran život. I sada, od slavodobitnog likovanja ovi koji su pobedili na prošlim izborima, gde podsjetimo se, oni su pobedili za jedan poslanički mandat. 41 prema 40. Nije to, ne znam kakav krah i slom politike koja je vladala do tada, 30 godina. A sve i da je bila najbolja na svetu, to se mora vetriti s vremena na vreme da bi se pročistili i redovi unutar stranke i sve kombinacije koje su pravljene i da oni koji kradu dopadnu robije, kako to već običaj nalažu, i tako dalje, a malo i zakon. A umjesto toga ti danas imaš Crnu Goru koja je u problemu i sada pred Nikšićke izbore i nešto što nisam ušte verovao da može se desiti u Crnoj Gori, ti sada imaš priču o tome da se ljudi osjećaju nesigurno. Osjećaju nesigurno? Kako nesigurno? Kad daju pare Milo, daju Srbiji Srbije, daje Daka Davidović, daje mafija pare. Zdravko Kriokapić, premijer, je rekao narodu Nikšića, uzimajte pare kogod vam daje. Čekaj, gde to ima? Jeli Mariću, jel ti ja izgledam kao neko ko će nasede na tvoje jeftine trikove, da je kad ja govorim o sigurnosti, ti prebaciš na pare? Imam veće sigurnosti kad ti svi nude pare. To se zove zamena teza. I to nemoj da radiš, kad sam ja u pitanju. Zato što ja ne govorim o parama kojima naravno pokušava sada da se kupi šta se kupit može po Crnoj Gori. Ali govorim o nečem drugom. Govorim o tome da se ljudi osjećaju nesigurno zato što na jedan put to nije jednonacionalna vlada tamo. To nije vlada u kojoj nema Albanaca, citiram jednog mudrog čoveka. Ne, ne, to je vlada protiv Albanaca. To nije vlada u kojoj nema Hrvata, nego vlada protiv Hrvata. To nije vlada u kojoj nemaš... Najmoćniji čovjek te vlade je Albanac. Vidi, on je možda etnički Albanac, ali tu se stvar završava. Čekaj, misliš da je Dritan Abazović veći Srbin od ostalih članova vlade? Pa vidi, pogledaj njegove postupke pa ćeš videti. Jer nemoj zaboraviti. Ja sam Nenad Čanak od oca Milana, dede Nikole, pradede Nikole, čukundede Todora i tako dalje, bio nedovoljno dobar Srbin za Miloševića, ali je zato Mihalj Kertes bio ono potpuno, ili Halid Trnavci. Oni su bili jako ovako odlični. On je sretom Sejdu Baramović u članu Bezdejne Gore. On je stvarno siroma čovjek, neću da ga spominjem. Ali govorim to ljudima koji su to zdušno koristili. Sad ti meni objasni jednu stvar. Jer onda nije jasno, to smo progovorili neki dan kad sam bio kod tebe, da su u pitanju profesionalni Srbi, profesionalni Mađari, profesionalni itd. Profesionalni Albanci, kao što je bio, ali Trnavci itd. To su ljudi koji su po profesiji svoja nacionalnost. Ja sam po rođenju Srbin, ali to je odluka moje majke. Nije moja odluka. I to ljudi stalno zaboravaju. Ti si stalno bio na meti kao loš Srbin. Pa znam li, evo, recimo, 30 godina si spisko i nisi dokazao si dobar Srbin. A mogu da pitam nešto? A ko je taj ko ima licencu da odlučuje ko je dobar Srbin ili ko nije dobar Srbin? Ko je veliki Srbin? Šešelj, ne znam, Vuk Drašković. Ne, on nije veliki Srbin, on je debeo Srbin, to je drugo. Čekaj, ti najveći Srbin. Prvo, oni daju te ausvajse za ko je Srbin, ko nije. Potvrde. Da, da. Potvrde o srpstvu. Da. Vidi. Pa čekaj, on je morao prvo da mu Akademija nauka da uverenje da je Srbin. Vidi. Vladika Grigorije mu na kraju da uverenje da je Srbin. Pa naravno da je, mislim, nekomu mora dati uverenje da je Srbin, jer inače se ne bi moglo ni po čemu zaključiti. Ali je to neka potpuno druga stvar. Govorimo o tome da je to bezobrazluk uopšte uzimati kao temu sve to.
Meni je neverovatno da zbog Koštunice dr. Vojislava i njegovog ovoga zloglasnog ustava koji je sada na snazi u Srbiji, ti i pazi, ustavom definišeš bukvalno pravopis. Pa je li Vuk Karadžić rekao da se srpski jezik može pisati i ćirilskim i latiničnim pismom? Na jedan put dolazimo do toga da kao, što nije ćirilica, ne treba da živi. Čekaj, evo i sve novine su na latinici, jer nema dvoje na ćirilici. Pa znam, ali to pitanje je drugo. To je pitanje zašto nema novina na ćirilici. I zašto, to se ne može uterati u, kao kažem, batinom u ljudske glave. Pa, za vreme Milana Nedića, ne znam da znaš taj slučaj, za vreme Milana Nedića, je u Beogradu, ne samo u Beogradu, ali u Beograd je tu bio kao i sada glavni i ništa nije ni postojalo važno van Beograda. E, u Beogradu je svim ono kao ustanova moralo se doda pridev srpski. Pa ako je orač, onda je srpski orač. Ako je sunce, onda je srpsko sunce. Razumeš? Stalno mora da bude srpski. I bio je problem sa jednom kafanom koja se zvala Srbin. Zato što se onda je naziv morao biti promenjen u srpski Srbin. Da li razumeš šta ti pričam? E, isto tako, kad neko krene mnogo da mi to dodaje na sve da je to srpski, pa srpski Dubrovnik, pa srpski, ne znam, ovo ili on, tog momenta ti je jasno da je u pozadini toga prevara. Prevara da se uzmu pare naivnima. Tačka. I zato, sad dolazimo do toga zašto živimo ovako loše. Zato što ovaj život danas je u stvari priča o falsifikatu istorije, gde niko neće da se suoči sa onim što se zaista događalo, čak ni pre 20 godina, 30 godina, a ima živih svedoka koliko hoćeš, a šta ćemo sa onim o čemu nema živih svedoka? Šta ćemo sa činjenicom da kad pogledaš, mislim da smo ovde i pričali jednom prilikom o tome, ali podsjetit ću, šta ćemo sa činjenicom da se stvari ne doreknu zato da bi izgledale pompeznije. Da je major Gavrilović, ponovit ću po hiljaditi put, koji je išao da pogine braneći Beograd i poveo svoj puk u pobedu ili smrt, znajući da će biti smrt, da on nije poginuo tom prilikom i da je on preživeo Prvi svetski rat i za vreme između dva rata bio predavač na Vojnoj akademiji i posle preživeo i Drugi svetski rat. Čak ne znamo ni da li je rekao ono što je mit, to je napisao Đorđe Roš. Znam, ali ja govorim upravo o tome. Pa ja govorim upravo o tome. Isto kao što Ilija Garašanin, pisac Načertanija, koja je osnova svih nacionalističkih projekata na ovim prostorima, usmislim tih oko Velike Srbije i svega toga, je taj isti dokument ukrao. Ukrao ga od Františeka Zaha. Ne, nego to je bio jedan projekat. Ček, koji je napisao taj projekat, samo što nije bilo pitanje Srbija, nego država Južnih Slovena. Gde je František Zah time u stvari hteo da pomogne stvaranje države Južnih Slovena, smatrajući, pošto je on bio Čeh, da ako se napravi jaka država Južnih Slovena, će onda to biti inicijalna kapisla, pa onda mogu i Sloveni u Srednjoj Evropi, Česi i Slovaci, da naprave svoju državu. I ovaj je to preuzeo i napravio od toga platformu za Veliku Srbiju, promenivši samo državu Južnih Slovena u Srbiju. Čitaš novine, nacionalistička mržnja između Beograda, Zagreba, Prištine, Podgorice, je možda veća nego u 90. godina. Kao da će neki rat. Ne. Evo recimo, Srbija izvozi u Bosnu i Hercegovini više nego u Kinu, Ameriku i Rusiju zajedno. A ovde se govori sve najgore i o Sarajevu, govori se da je to islamska država, da Srbi tamo nemaju čemu da se... Da, ali nemoj da zaboriš jednu stvar. Nisi u pravu. Mislim, uglavnom nisi u pravu, a sad ozbiljno nisi u pravu. Zbog toga što kada govoriš o tome da se ovde tako govori, znaš, nemoj zaboraviti da i u Bosni i Hercegovini, kao i u Srbiji, imaš profesionalne nacionalnosti, profesionalne muslimane, to jest Bošnjake. Pa evo, Bakir Izetbegović, naslednik. Ali on kaže na kongresu Srpske
stranke demokratske akcije kaže da je njihov cilj ukidanje Republike Srpske, stvaranje unitarne Bosne, da su Srbi loš narod. Vidi, sad mešaš stvari. Ima, to je sve daleko više slojnije nego što izgleda. I sasvim je sigurno da Bosna i Hercegovina ne može biti jedna funkcionalna država dok se nešto ne promeni. Ali ta promena... Nisi volja ti za ukidanje Republike Srpske? Ja sam za to da Bosna i Hercegovina bude funkcionalna država i pouzdani partner Srbiji u svim poslovima vezanim ne samo za, kako se to kaže, zapadni Balkan, nego i za kompletne međunarodne poslove, iz jednostavnog razloga što su naše sudbine toliko vezane da je to neraskidivo. Ali ti pratiš i učestvuješ u političkom životu, od svake vlasti u Beogradu traže Dodikovu glavu na tacni, priznanje nezavisnosti Kosova, nema veze koja je na vlasti. Ajde sad da postavimo stvari malo drugačije. Ajde da vidimo zašto se to traži i šta je u pozadini svega toga. Ja lično mislim, ako mene pitaš, da Bosna i Hercegovina može biti država samo onda kada se prepoznaju sve različitosti i kada se od tih različitosti napravi jedan funkcionalan tip pobeđivanja tih različitosti kroz korišćenje različitosti kao prednosti. To je ono što mi u Vojvodini smo uvek pokušavali da uradimo, da te naše različitosti pretvorimo u prednosti. Ti imaš nacionalnu zajednicu, ne znam, Mađarsku, koja je beskonačno može biti dobra za sve građane kao jedan most prema Evropskoj uniji, prema Mađarskoj s kojoj se graničimo i tako dalje. A opet, s druge strane, može biti beskonačno loša ako se zloupotrebi, kao što je to bio slučaj u Drugom svetskom ratu, kada je Nemačka nacionalna zajednica u Vojvodini upotrebljena za borbu protiv svojih komšija. Princ Eugen divizija, SS, Waffen SS divizija, je bila sastavljena od Volksdeutschera, znači lokalnih nemačkog stanovništva koji su bili starosedeoci na tim prostorima. Isto kao Srbi, isto kao Mađari, isto kao Hrvati. Isto kao Slovaci, Rumuni, Rusini i tako dalje. E, i sada ta nacionalna zajednica Nemačka je posle Drugog svetskog rata, kao što odlično se sećaš iz istorije, proterana iz Vojvodine zbog kolaboracije sa okupatorom. Tačka. Proterano je i preko 80.000 Mađara iz Vojvodine, ali je Tito to zaustavio, jer bi inače Mađari imali istu sudbinu kao koji su imali i Nemci. Zašto pričamo svemu ovome? Zato što treba učiti na tuđim greškama i tuđim problemima, a ne na svojim, jer budala se uči na svojim. I to je priča o Bosni. Treba se učiti na tome da ako ne pomogneš komšiji danas, sutra više ti vredi komšija nego 100 rodbine koja nije tu. Evo, komšija možda bude tvoj privatni zločinac da te ubije oko međe, ali da ti bude više i od brata. Tako je. A to da te ubije oko međe, znaš, to je svugde postoji. I svugde postoji zavist i loši ljudi. To sve postoji. Ali također postoji još jedna činjenica. Kad god su pravljeni veliki zločini, neću pričati o Bosni, zato što je to zaista užasna tema, ali mi govorimo o najnovijem ratu. Ali svugde gde se to događalo, recimo, kada je urađena užasna racija u Južnoj Bačkoj, gde je Novi Sad tu najpoznatiji javnosti, ali ne treba zaboraviti Šajkaš, ne znam, Žabalj, Čurug i tako dalje, gde su ljudi ubijani, bacani pod led na Tisi, recimo, i u Dunavu i tako dalje. To su radile jedinice, mađarske okupacione jedinice, mađarskih fašista, koje su dovedene iz Mađarske. Zato što to lokalno stanovništvo jednostavno ne bi moglo da uradi. I to je cela priča. Isto tako ti kad pogledaš u Bosni, kad se spominju zločini, ko je bio najstrašnija zločinac sa ove muslimanske, bošnjačke strane, zove kako hoćeš? Pa Sandžaklije, tako su ih zvali. Zato što kad dođe neko ko nije odatle, njemu je onda to da pobije, da zapali, da pljačka, kako god hoćeš. A u Sarajevu današnje gore govore o Sandžaklijama nego o Beograđanima.
I dalje, posle ovih... Pa kao što u Zagrebu govore o Hercegovcima, nego o Srbima. Šta? Kao i Srbije o terazijskim Crnogorcima. To je malo drugačije. To je malo drugačije, ali... Znači, mi smo okupirana zemlja od 45. Mariću, ne pokušavaj. Svako selo oko Cetinja, svaka ulica... Imala je više generala i ambasada nego cijela Hrvatska, cijela Slovenija, cijela Bosna. Milomire, Mariću, ajde sada da vidimo oko te i te Crne Gore. Čekaj, ajde, evo, ti si čovjek koji sve prati. Da li se desilo u istoriji da je neko, neki Srbijanac, otišao u Crnu Goru, izvuko nekom iz džepa novčanik, ukro žvaku na trafici. To što si sada ispričao, ja nisam pozornik na Cetinju, pa za sam ko je kome izvuko šta iz džepa ili ukro žvaku. A nije to moguće. Ma nemoj da izmišljaš. A Božićna pobuna? Koliko je ubijeno Crnogoraca zato što su se pobunili protiv diktature kralja Aleksandra? Koliko je pobijeno Crnogoraca? A u to su vode komunisti. Ne čujem. To komunisti su vodili. Ma nemoj da izmišljaš, stalno... Koji su hteli da rasture Jugoslaviju. A zašto bi rasturali Jugoslaviju? I na kraju su rasturili. Zašto bi rasturali? I nisu je rasturili komunisti. U koje rasturili? Nego su je rasturili mangupi u njihovim redovima, kao što je o tome pričano, kao što znaš u marksističkoj literaturi. Dakle, neću ja da branim... Oni su u odlasku zapalili kuću. Kako? U odlasku su zapalili kuću i kaže... Mi smo, ako mi nismo na vlasti, bolje da to izgori. A mogu da tebe pitan nešto, još kad smo već tu. Jel se ti sećaš ko je bio na vlasti kad je sve to počelo? Koja je prva federalna jedinica koja se odcepila od Jugoslavije? Srbija. Srbija, tačno. Odgovor je tačan za čudo. Jeste Srbija. Ustavom iz 1990. godine Srbija je napustila Jugoslaviju. I s velikom pljačkom narodne banke. Dobro, upad u platni sistem, to se sećamo. To je bilo nešto od 24, ako se ja dobro sećam, milijarde dolara je tada. Pa da. Da. Ali zašto se... Da nam se dođe za rat. Zašto pričamo o tome? Zbog toga što je onda bilo samo potrebno napraviti dogovor sa tadašnjim rukovodstvom Slovenije, da se oni izvuku... To smo pričali. Ajmo na aktualne teme. Morate mi opojasniti nešto. Da li si gledao snimak? Čekajte. Moramo sad budemo oprezni. Zašto? Bivši potpredsjednik kluba Partizan Vladimir Vuletić ovoga jutra je dobio poziv da se javi službi za borbu protiv organizovanog kriminala, iako je on prethodno najavio da će se sam javiti, to je predati tužilaštvu. Da će se predati tužilaštvu. Međutim, kako prenosi N1? Vuletić je rekao da je pio kafu s advokatom kada mu je jutro suručen poziv da se u svojstvu građanina hitno javi u službe za borbu protiv organizovanog kriminala. Kako kaže Vuletić, na teret mu se stavljaju tri dela. Iznuda, otmica i pranje novca. Ali će dati svoju izjavu u svojstvu građanina. Ja to sada ne razumijem. Možete mi objasniti kako može na teret da mu se stavlja nešto, a da se prijavi kao da u svojstvu građanina da izjave. Ali bio si na putu iz Novog Sada, da vidimo o kome se radi. Da pustimo onaj snimak. Mislite da upoznamo gospodina Čanka? Da, iz Snega. Iz Sibira. Hajde da vidimo o kome pričamo. Briga me za zimu, briga me za sneg, krzno mi je toplo, ja sam pravi medved. Fakulteta potpasih Partizana, prijatelj Veljene, brat Veljene, nevolje. Ali evo vidimo da su intelektualci shvatili da oni moraju da poznaju ljude iz naroda. Evo vidimo kako se on ponaša. Imate li u Novom Sadu ovako ponašanje? Prošle uniteta. Ja ne znam, prvo sad šalu na stranu. Ja uopšte ne vidim kakve veze ima to što čovek je profesor i što se valja po snegu. Voli sneg. Pa voli čovek sneg, šta sad? Volim ja, pa nisam kriminalac. Kakve veze? Ali, kako kažem, niko ne tvrdi da ste kriminalac, ali je to da li volite sneg ili ne volite vaša privatna stvar. Ja uopšte ne vidim kakve veze ima to što čovjek valja po snegu s tim, da li je nekog iznudio, ubio ili šta je bilo treće. Ili je pravo novac. Ili je pravo novac. Prvo, ti fudbalski klubovi uglavnom u tome služe, kako kažem. Šta je sad neko tu čudi? Čemu služe fudbalski klubovi? Pranju novca. Ja sam mišljao da se igra fudbal. Ja sam stvarno verovala da se igra fudbal. Za vas ja razumem, ali ovaj pokvarenjak od Marića zna odlično o čemu govori. Zato što... Niti imaš kontrole, niti imaš
To je sve i osnovano zato da bi postojala zadnja vrata preko kojih možeš da završavaš prljave poslove. Zato su uvek služili fudbalski klubovi u ovoj zemlji. I ne samo u ovoj, ali recimo u ovoj. I kada kažem u ovoj... I kad je bili su generali, i kad je bila UDBA, i kad je bio... I uvek se znalo ko drži koji klub. I uvek ti se onda od toga napravi šta ja znam. Sada imaš istu takvu situaciju kao što si uvek imao. Šta se ko tu čudi? A što smo mi toliko iznenađeni kad smo čuli? Pa iz jednostavnog razloga što su te... Što se mi pravimo blesavi, kao da... Izvijem. Ti znaš odlično da je... Sad je to malo manje, od kada se ti počeo više pojavljivati na televiziji. Ali je ranije bilo vrhovni dokaz da je nešto istina bilo na televiziji. Je li tako bilo? Da, da. Kad se kaže bilo na televiziji, to je dokaz da je to sigurno tačno. E, danas ti imaš, posle svih ovih decenija, laži, prevara, podvala, lažnog informisanja, s tim što lažno informisanje ne postoji. Postoji informisanje, postoji lažno, postoji lažno informisanje. I tako da je. Jednostavno, malo je opalo verovanje u sve to, ali i dalje ljudi veruju. Tako? I ti sada dolaziš naravno u situaciju da, pošto niko nije spominjao te stvari, jer se uvek vladajuće strukture oslanjale na te neformalne izvore moći, da jednostavno danas se svi čude kao, jao, otkud to? Pa, a šta misliš, odakle su dolazile crne pare za crne operacije, recimo, raznih obaveštajnih službi i kontraobaveštajnih? Pa šta misliš, da to tako može? Bez da imaš neki takav tip pristupa. Sletovi, slet u čast rođendana Josipa Broza Tita se održava... Je finansirano od droge. Molim? Je finansirano od droge. U Americi znaš da jeste. Tako? Evo, svi ljudi... Znaš da jeste. Znaš da jeste, samo se sad praviš da ne znaš. Jeste, bilo je i takvih slučajeva, ali to su stvari koje se događaju sporadično. Ovde niko nije smeo nikada pipne Partizan i Crvenu zvezdu. Jednom prilikom je Vojvodina trebala da bude prvak države, ja bio na toj utakmici. Jedini put, valjda sam bio, ili sam dva put bio na utakmici, ja to ne pohađam. Bio sam na utakmici. Vidi, onda su igrači Vojvodine prestali da igraju. Svi otišli sa terena zato što nije moglo se desi da ovi iz druge strane, ne znam se više koji su bili, ali svi su isti, nije smelo se desi da oni ne pobede. Pa je toliko sudija navio za njih, mislim, ovo je sad bio eufemizam, da su se na kraju pokupili i otišli. Vojvodina je napustila ta... Tako je, tako je. Ali ti pričam o tome. Fudbaleri su napustili. Fudbalski klub Vojvodina. Nemaju Vojvodina napustila, odmah će početi da me prozivaju. Dakle, fudbaleri Fudbalskog kluba Vojvodina su napustili teren. Pa šta očekuješ? Pa to je sve jedan osinjak, to je klupče zmija koje kad staneš jednom na rep, ne znaš koja će te glava ujesti. I upravo je to cela priča. I upravo zbog toga se sad neko čudi. Dobro, ovaj čovek voli sneg, voli da sluša. Voli da peva, voli sneg. Ali kakve sad to ima veze? To se inače u policiji zove politička pornografija. Taj tip otkrivanja privatnih, ne znam. Ne, ovo je, ja mislim da ovo je na YouTube-u što je dostupno. On je sam puštao, on je sam puštao svoj klipo. Pa znam, ali to nije ništa. On je htio da je neobičan čovek. Pa dobro, to je čovekova privatna stvar, njegova, neću uopšte tu da ulazim. Ali je moje pitanje drugo. Ako su tamo pronađeni narkotici, ako je tamo pronađena oružje, ako je tamo pronađeno sve to, ako na YouTube-u ima, a mislim da ima, i direktnih snimaka... Imamo i mi. Evo ih u režiji. I postoje na YouTube. Onda, znači, postoje i direktni snimci kako se ta grupa obračunava tamo s ljudima, šamara ih na parkingu i ne daj. O čemu mi razgovaramo? To su stvari za koje moraš da ići u zatvor. Tačka. Šta se tu... Evo vidjet ćemo šta će se desiti nakon iskaza koje je počelo, kako jedni kažu, u 9.00, u 9.30. U svakom slučaju u ovom trenutku bi trebalo da profesor Vuletić po građanskoj dužnosti i kao građanin, u svojstvu građanina, da svoju izjavu, da bude saslušan, iako kažu da mu se na teret stavljaju tri dela, iznuda, otmica i pranje novca. Vidimo šta će se dešavati u nastavku. Pratimo razvoj događaja. Hvala. Hvala vam.